Vlada Stanisavljević, kada si došao ovde i prvi put razgovarali, složili smo se zajedno da želimo viši rang takmičenja. Sve čestitke, dogodilo se to. Hvala, pa eto, kao i posle prve utakmice, evo i kao i poslednju utakmicu ovoj sezoni, slavimo pobedom i naravno ulaskom u ligu. Svi smo srećni i prezadovoljni, tako da nadamo se da će sledeće godine nastaviti u istom ritmu. Atmosfera je bila iz utakmice u utakmicu odlična, sigurno očekujemo da u drugoj ligi bude još snažnije. Pa naravno, pre svega mislim da se sad napravi isto sledeća, nova ekipa za sledeću godinu, da se stavi kostur, da bi imali isto ovakvu atmosferu, jer mislim da nas je atmosfera najviše dovela do prvog mesta. Čestitke. Hvala.